Aleksandra, možeš li savjetovati našim malim posetiocima koji prvi put će nastupiti na ovom turniru, šta je to novo što ih očekuje na međunarodnom turniru? Imaju 11-12 godina. Pa svakako to što se takmiču sa decom iz drugih zemalja i to jako, možda bude jako zanimljivo. Iako ja bih bila dosta motivisana time, mogu da dignu svoj nivo, jer naša zemlja, mi radimo za tenis onoliko koliko možemo, ali mi nemamo finansijskih mogućnosti da to podignemo na neki svetski nivo. Zato mislim da su zemlje kao Nemačka, Rusija, da su to deca iz dobrih škola i iz drugačijih škola nego kod nas. I mislim da bi bilo lepo da, eto, u stvari lepo je da imaju mogućnost da vide kako se tamo radi i kako dečice odande igraju i da rade na sebi, naravno, i da uživaju u tome pre svega. To je najbitnije, naročito za decu tog uzrasta, jer za sada ne dobijaju novac za to što rade i zato bi trebali da rade sve to samo isključivo iz ljubavi. Da, da, shvatam. Ti si u Rusiji počinjala, tako, kad si bila u nekom godištu 12-13 godina? Jeste, ja sam počela u Rusiji od 7. godine i bila u teniskom klubu Spartak. I baš to, u Moskvi? Jeste, Spartak Moskva, i to je dosta drugačija škola nego kod nas i mnogo se puno trenira i naravno ima boljih uslova jer je ogroman grad i na dosta terena. Mi smo imali 20 terena šljake i naravno to su moje sećanje iz mog detinjstva, teren i škole, eto, prva 4 časa škole i onda treninzi. Sam trenirala dva puta dnevno, pa kondicija, tako da su mi baš bili u mašini što se toga tiče i naravno bez uživanja i bez ljubavi prema tom sportu to ne bi moglo ništa da opstane. A jel se sećaš možda prvog turnira međunarodnog, recimo, na kome si nastupila? Je to bilo u Moskvi ili gde? Međunarodnog teško da se sećam. Sećam se prvog turnira do 18. Igrala sam ga kad sam imala 15, ja mislim, koji sam osvojila u Podgorici, recimo. I sećam se prvog ženskog turnira 10.000 prokuplje koje sam isto osvojila. Isto sam imala 15 godina, tako da je to ono čega se sećam. A prvog evropskog turnira nema šanse da se setim. Sam vratno imala jedno 10 godina, sad imam 23, tako da ja inače me ne služi pamćenje dobro. Turnira, da, da. Da, da. Dobro, hvala ti puno i želimo ti puno sreće sada na početku sezona. Hvala puno, hvala.